Ovo je siva knjiga broj 8. Ja sam slušao kada ste je komentarisali i ono što me više lično pitanje, bili ste u naletu, pre toga ste prošli dosta toga, ja što u najavi kazati, bili ste u naletu koji je utirao, da tako kažem, u nekim delovima života, utirao put, iskretao pažnju i tako dalje. Sada niste u naledu, sada ste na drugoj strani. Da. Kako se osjećate, da li ste pomirili levu i desnu stranu? Odnosno, jer znam da će država ići brže i bolje ako sluša ovo što je naled, ja ovo na pamet znam, predlagao, treba ovako, ne ovako, urađeno ovako. Nastavit ću da slušam NALED, kao što ću nastaviti da slušam i mnoge druge organizacije. Mislim da je dijalog od suštinske važnosti, mislim da je uspeh vlade Republike Srbije će biti u tome da vi čujete šta govori civilno društvo, šta govore građani, šta govore lokalne samouprave, šta govori privreda, i da izlazite u susret tome, ali apsolutno da balansirate razlika između toga šta sam ja pričala dok sam bila u NALED-u i šta pričam danas kao ministarka za državnu upravu i lokalnu samoupravu, je što vi u ministarstvu imate mnogo više prioriteta, mnogo više konkretnih problema i morate da balansirate možda drugačije nego što bih ja gledala NALED, prvenstveno lokalni ekonomski razvoj. Naši prioriteti su i mnogo veći, naravno, u ministarstvu, tako da od NALED-a, rekla sam više puta, očekujem da bude moj najveći kritičar, ali da bude konstruktivni kritičar, da kad god sa bilo kom, i znam da NALED to radi, u tome je velika vrednost NALED-a, a to je da kada kritikuju, daje predloge rešenja, i to je ono što ja očekujem od njih.